Dobro jutro ljudi, ili dobar dan kad god gledate, meni je jutro. Ja sam Boško Joković, nalazite se na YouTube kanalu Vreme istine ili The Time of Truth TV by Boško Joković. Dobio sam jedan komentar, da kažem, gde jedna osoba, da li muška ili ženska, sad tačno ne znam, pominje bivšu pevačicu Dunju Ilić, o kojoj sam siguran da apsolutno ne zna ništa, da je ona bila alkoholičarka, da je došla do boce alkoholnog pića dnevno, što ćemo dokazati naravno u nastavku videoklipa. Komentar je glasio, pa evo, kao bivša pevačica se bavi tarotom, šta je tu loše? Zabavlja se sa publikom i tako dalje, njima je to i dalje zabava, ja ne mogu to da shvatim. Da ljudi ne shvataju da tarot i sve te stvari koje su demonske nimalo nisu zabava, već su jako ozbiljne, što ću vam dokazati u nastavku videoklipa, da je ona doživela jednu veliku nesreću, njen otac je doživeo suicid, sam sebi je oduzeo život, pa posle toga njen dečko i... Ajde da sad ne budem grub, ne želim da budem grub, da vam posle, ja sam doživao jedan veliki gubitak i sestru i oca, ali niko od njih se nije bavio tim stvarima koje su povezane sa demonima. Tako da, nakon svega toga, njoj to nije bilo dovoljno da se dozove pameti, već je počela da se bavi tarotom. Koliko god neko misli da je to naivno i da to nema veze ni sa čim, i te kako ima veze. To su i te kako demonska posla i ne može niko da me ubedi da je to sve kao šala, šega, da je to sve normalno. Ne, nije normalno i ne trebaju ljudi da se igraju sa time. Vidjet ćete u nastavku kakvi su naslovi njenih klipova, gde ona bukvalno govori da može da promeni tok sudbine nečije, da može da muškarca ili ženu navede da se zaljube u vas, da natera da pati, da, mislim, sačuvaj Bože, katastrofa šta sam sve video, a želim vama da ostavim, pošto eto, neki ljudi definitivno i dalje ne razumeju, misle da je sve to igra, da to nimalo nije opasno, da to nimalo nije naivno, da je sve to onako, pa šta sad, mislim, zabavlja se sa publikom što se tiče tarota, pa što se ja ne zabavljam sa vama da uzmem tarot ili da uzmem da gledam u zrna od pasulja ili šta ti ja znam, mislim, totalne nebuloze, ljudi ne shvataju da to nimalo nije naivno, ljudi, dozovite se pameti, ne živimo, ne znam, u 15. veku pa da mi ne znamo šta je to. Imamo knjige, imamo zapise gde možemo jednostavno pročitati i shvatiti da to nije naivno, da je to prizivanje demona, da je to priklanjanje demonima, da je to traženje pomoći od crnih i nečastivih sila. Znam, neko će reći, ovo je poludeo, priča o demonima, nije normalan, vidi kako lupa gluposti. Ljudi, budite svesni, budite ubeđeni, demoni postoje. Demoni postoje, demoni su svuda oko nas. Demoni su ono sve što nas tera na loše stvari, sve što nam ne dozvoljava da živimo normalan život, to su demoni. Da li je to demon bluda, da li je to demon lenjosti, totalno je nebitno. Verujte mi da oni postoje i da nimalo nisu naivni, da su oni na zemlji spušteni kako bi uništili ljudski rod. Pa čak i u molitvi Oče naš imate gde Gospod potvrđuje da je gospodar ovog sveta demon, Lucifer. Imate ono gde kaže da bude volja tvoja na zemlji kao i na nebu. Zar to nije dovoljno da potvrđuje da volja gospodnja nije na zemlji, već je samo na nebu. Zato se i molimo da njegova volja bude na zemlji kao i na nebu. Ali opet džabe, to niko neće shvatiti, ljudi će to gledati kao Boško lupa gluposti, nije normalno šta priča i tako dalje. Tako da, molim vas da ostanete do kraja klipa da pogledate ono što sam vam pripremio i još jednom vas molim,
nemojte ovo uzimati kao šalu, kao šegu, da je da se neko šali i igra sa ovim stvarima. Ovo nije za igru, ni malo nije za igru. Izbegavajte ovakve ljude, izbegavajte ovakve stvari. Ovo nije ni malo naivna stvar. Shvatite to, da će se vratiti kad tad nekome ko se bavi ovakvim stvarima. Budite ubeđeni u to. Isto ko što su me ismejavali kada sam govorio da novac koji se uplaćuje za decu ne stiže do dece, govorili su da ja lupam, da ja lažem i tako dalje. Evo, došli smo do toga da vrh države govori da novac koji je bio namenjen za decu nije stigao do dece. I naravno, niko neće reći u pravu si. Niko. Baš ih nije briga. Niko neće reći je jeste Boško je bio u pravu za ono što je rekao. Niko to neće reći. Ali dobro, nema veze. Ja i ne tražim da neko potvrđuje ono što sam ja rekao. Apsolutno nema veze, to je njihovo pravo. Svako ima pravo i da me mrzi i da me voli, sve je to u redu. Tako da, ali mi je bitno da se ovakve stvari sklone sa interneta. Baš zbog naše dece, da naša deca ne bi naletala na ovakve nebuloze i na ovakve stvari i da pomisle da je moguće da vam tamo neka, da ne kažem veštica ili neka bivša medijska ličnost pomogne što se tiče ljubavi. A tinejdžeri su najkritičnija grupacija kada se zaljube i onda zatraže pomoć sa razno raznih strana misleći da može da im pomogne tamo neka Jovana, Marija i kako god već da se zove, nije bitno, tako što će im očitati nešto ili što će im otvoriti karte i reći im, evo vidi, ovaj će se zaljubiti u tebe, koriste se razne tehnike, da ne pričam sada o tim tehnikama, da nekome ne bi palo na pamet da uradi tako nešto, ali koriste se razne tehnike za te stvari. Tako da molim vas, ostanite do kraja klipa da vidite šta sam vam pripremio, pa će vam biti mnogo jasnije vezano za ovu pevačicu. Evo još jedne, pošto sam dobio komentar vezano za bivšu pevačicu Dunju Ilić koja je prešla na tarot. Kao šta tu ima loše to što ona radi, a mnogi ne znaju da je ona pokušala nekoliko puta suicid. I ako malo istražite vezano za nju, naći ćete brdo stvari koje nisu baš primerene. Tako da, eto, da pogledate devojka šta radi vezano za tarota, ljudi i dalje to smatraju kao šalu, kao igru, kao zabavljanje sa publikom i tako dalje, a pre toga nisu istražili šta je ta devojka sve radila pre nego što je počela da se bavi tarotom, naravno. Već samo vide ovu stranu i to je to, ništa drugo ih ne interesuje. Već je njima sve ovo zabava, a kao što možete vidjeti po ovim naslovima, tarot ljubavno gledanje, tarot čitanje, šta misli, osjeća i šta će preduzeti, pazite, ona zna šta neko misli, šta osjeća i šta će taj neko preduzeti, mislim, katastrofa. I meni je najviše žao što pojedini ljudi sve ovo smatraju kao šalu, igru, kao ništa bezazleno, već eto tako za animaciju. Tako da ljudi, molim vas, dozovite se pameti i shvatite da ovo nije ni šala, ni igra, već da je ovo jako, jako ozbiljna stvar i da apsolutno je ovo prizivanje demona i nečastivih sila, koliko god to nekome zvučalo smešno. Molim vas, sklonite se od ovakvih stvari i ne tražite pomoć od ovakvih ljudi. Evo, naravno, kada smo opet kod Dunje Ilić, ovde ćete moći videti mnoge stvari za koje možda neki nisu znali, pa im sve ovo vezano za tarot deluje smešno i zanimljivo. Evo vidite, Dunja je muziku zamenila tarot kartama, te je otvorila kanal na YouTube-u. Što okej, meni je drago da je otvorila kanal na YouTube-u i da se bavi time. Ovde možete naći mnoge stvari, da je ona bila jako bogata, da su njeni bili bogati i da su u jednom trenutku bankrotirali, te da se ona odala piću,
to možete takođe naći. Evo, ako budete zaustavili, da vam ja ne bi čitao, ako budete zaustavili, možete pročitati sve to, da se odala piću i da je vrlo brzo došla do jedne boce žestokog pića u tom periodu. Nakon toga ima jedan težak gubitak oca, pa kada se venčala, evo ovde piše, da bi se to vremenom pretvorilo, nekada je u celu bocu žestokog pića dnevno, priznala je Ilićeva u emisiji Inspiracija, danju Inspiracija noću, to je kod gospođe Žane Karaklajić. Problem sa pićem je eskalirao kada sam imala 15 godina. Sa 15 godina je ona imala problem sa alkoholom. Imala je taj gubitak oca, naravno. Posle toga ona se udaje i njen verenik takođe tragično završava. Sad nekome sve to može biti slučajnost, ali ja, po meni, moje mišljenje da to nije slučajnost, već kada se neko udruži sa đavolom, zna se, đavo će doći po svoje i naplatiti ono što vam je dao u životu. I nakon svega toga ona se ne primiruje, već se prepušta tom tarotu, misleći da je to u redu. Vidim da ovde Dunjin otac, znači, nije preminuo, već je izvršio suicid, što nimalo nije prijatno, nimalo nije lepo. Ja znam šta znači izgubiti roditelja, tako da čovjek bi trebao tada da se dozove pameti, a ne da se preda đavolju i raboti, što bi se reklo, i da se preda tarotu, jer tarot nije nimalo naivan. Poslušajte svete oce, poslušajte sveštenike, pa ćete čuti šta oni misle o tome. Tako da osoba koja mi je ostavila taj komentar i onako naivno napisala šta tu ima loše, eto, malo istraži vezano za Dunju Ilić, pa ćeš videti šta tu ima loše. Postojali su čak i na njenom Instagram profilu snimci gde ona mrtva pijana, ne može da priča, govori u kameru, vređa, ja koliko se sećam, Žanu Karaklajić, govori svašta o njoj, sve najgore, bez ikakvog razloga, bez ikakvog povoda. Tako da, ljudi, shvatite već jednom, tarot nije nimalo naivna stvar. Koliko god to nekome izgledalo kao otvaranje karata i zanimacija i tako dalje, nimalo nije naivna stvar i, ljudi, nemojte se igrati sa tarotom i sa tim stvarima. Budite svesni da time se priklanjate onom nečastivom i da svoju veru, da kažem, ako ste uopšte vernik, predajete onoj drugoj mračnoj strani. Nemojte, ljudi, biti naivni i ovo smatrati kao: pa šta, kao, to je šala, to je igra, to nije ništa strašno. Ljudi, strašno je, i te kako je strašno. Molim vas, dozovite se pameti, idite u crkvu, ako ste pravoslavno-hrišćanski vernici, koje god da ste vere, posetite, ne znam, džamiju, sinagogu, šta god, ali manite se tarota, manite se veštičarenja i svih tih gluposti, jer to nisu nimalo naivne stvari. Ljudi, verujte mi, mnogo njih je prošlo loše zbog tih, da nazovem, bezazlenih stvari, koje nimalo nisu bezazlene. Istražite malo o Dunji Ilić, pa ćete videti šta ćete sve pronaći.